Pojače njega ovako na granici. Direkt ovdje. Johanssona i Alfe. Viš kakva je lijepa kobla. Milovanović je glasno trener i vozač drugog u Šapcu prethodne nedelje, ukoliko se ne varam. Broj 3. Grgin! Broj 2. Ja sam glasala. Koji sam broj? Broj 5. Ludvig van Gilej. Ne mogu, ali Van Gile. snimam i sve snimam. Broj 8. Princ Krivajski, Dragan Andrić Šandal i broj 1. Sedmica, Maj Beti Bup, pobednica minule nedelje u Šapcu, Ja sam za četvorku. Bavarije i Činderefa na sulkama Saša Kotabinović. Ova će pobjediti. Neće. Sedmica. Neće. Mogu da skladim da neće. Saša, možeš li kude? Da s njim imaš popola konja, evo. A? Da s njim imaš popola konja. Da s njim popola konja. Beograd. Konja ga Ne. Pover. Ona je upravo ti što je. Evo vidi ovaj. Znači je bio. Nije. Kaže to sulka, to misle. A ne, Da zabolaći noge kog se raščerečili. ko se raščerečio? Pa oni. Ja ti ga brat njegov rođen. A, to je. Ajde, spano nogi da udara po ocu. Ovo je ekstra. To pojaši, to ide ko raketa. Mrnja. Brat rođeni po ocu. Kiću, koji sam ja broj četvorka? Kasač. A ja. Hop. Distanca je 1400 metara, učesnika 6. Ne može. Ne nastupaju Kockar i Mala Munja. To su četvorka i šestica. Ostali su Čut, svi sve se tu. snima ovdje. Ona je dobila jako. Nema četvorke i šestica. Nema četvorke i šestica. Su tvoji moje. Da li je moguće? Ima šestica. Ja? Da. Stvarno ima šestica. Ali u nas imala na ispod. Mala munja. Maj Beti Bup. Ja sam kocka. Nema četvorke. Znači petica sam. Ja sam petica. A je to pravi? Ludvig van Gile. Ja sam Maj Beti Bup, sedmica. Jel ima šestica? Ona je gor sulke. Ne, ja za peticu. Ovaj stavio. Znaš Bolan da imam dvije saune od automatika Bolan. Ajde, dajte krempiš. Sudijski kolegijum dao je znak Srderu Mijailoviću da podigne crveni barjak, upozori vozače na regularnost starta. Trka je puštena. Valja start, Adana na čelu. Adana na čelu, Delon na drugoj poziciji. Treća pozicija Ludvig van Gile, on je Ščela na četvrtom mestu, galopira Maj Beti Bup. Peta pozicija Princ Krivajski. Na začelju Enej sa Draganom Živanovićem Garimudom. Pada broj sa Eneja trku vodi Adana. Adana druga u Šapcu prošle nedelje i za Maj Beti Bup. Na drugoj poziciji je Delon. Treća pozicija Ludvig van Gile. Četvrta pozicija Maj Beti Bup. Peta pozicija Princ Krivajski. Šesta pozicija Enej. Trku vodi Adana. Adana vodi ovo nadmetanje. Na drugoj poziciji tamo galopira Delon. Treća pozicija Ludvig van Gile. Stiže Maj Beti Bup. Stiže Maj Beti Bup, ugrožava tamo i drugu poziciju Delona. Maj Beti Bup je zadala sebi zadatak da obiđe i Adanu porovo. Adana vodi ovo nadmetanje, Maj Beti Bup se primiče, još neko prati taj